Republički hidrometeorološki zavod Srbije je danas izdao upozorenje da do ponedeljka u većini krajeva ostaje nestabilno vreme sa čestom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom. Pljuskovi će ponegde biti obilniji i preko 20 mm kiše za kratko vreme, lokalno i više, uz pojavu sugradice i grada. Sutra u subotu očekuje se promenljivo oblačno i nestabilno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, češćim popodne i uveče. Lokalno će biti obilniji uz kratkotrajnu pojavu sugradice i grada. U jutarnjim satima se ponegde očekuje i kratkotrajna magla. Vetar će biti uglavnom slab i promenljiv. Najniža temperatura bit će od 12 do 17 stepeni, a najviša dnevna od 24 do 28. I u Valjevu se sutra očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar će biti slab, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura bit će oko 16 stepeni, a najviša dnevna oko 25. U Srbiji se u nedelju očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, u većini krajeva sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U ponedeljak će biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, sem na severozapadu Srbije gde će vreme biti suvo sa periodima sunčanog vremena. Prestanak padavina se do sredine dana očekuje u zapadnim i centralnim, a popodne i uveče u ostalim krajevima. U utorak će vreme biti promenljivo oblačno i u većini krajeva suvo sa sunčanim intervalima. Samo se na jugozapadu, jugu i istoku još ponegde očekuje kiša ili pljusak sa grmljavinom. U sredu će biti pretežno sunčano. Od četvrtka ponovo se u svim krajevima očekuje promenljivo i nestabilno vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, lokalno obilnijim. Nestabilne meteorološke prilike neće pogodovati osjetljivim osobama, naročito reumatičarima i srčanim bolesnicima. Savetuje se smanjena fizička aktivnost, moguće su glavobolja i malaksalost.